sam na odmoru i imam prava da idem gde god ja želim. Dobro, hvala. A želim da idem u Beograd, da podržim našeg predsednika i ovaj slobodni skupski građan. Hoćete da nam kažete zašto ste danas ovde? Da damo podršku predsedniku Aleksandru Vučiću i da damo podršku pristavnim Srbiji. Večeras u 19 sela Srbije u Beogradu. Dobro, da li vam je sada radno vreme? Hvala, hvala, gotovo, hvala. Da li vam je radno hvala, vreme? Hvala, gotovo. Dobar dan, direktorka. Da li hoćete za Južne vesti kratku izjavu da date? Zbog čega? Ali vi ste funkcioner. Izvinjavam se. A zašto ste krenuli sada za Beograd? Ja sam na želju. Na godišnjem se odmoru. Idemo zato što verujemo Vučiću i zbog toga što se slažemo sa njegovom politikom. Idemo za Beograd, verujemo Vučiću stvarno, mislimo biće još bolji napredak i tako. Zbog čega ste danas ovde? Iz jednog prostog razloga, što Srbija nema dva puta, ona ima samo jedan jedini, a to je put te naše samostalnosti i moja puna podrška predsedniku Vučiću. Šta očekujete od današnjeg skupa? Očekujem kao i do sada napredak i prosperitet Srbije. Srbija je krenula mnogo jako u poslednjih 10 godina. Najbolji dokaz je samo krenite putem ka Solunu, krenite putem ka Sofiji, pa ćete videti, sve će vam biti jasno. Onom kom to nije jasno, on je negde zalutao. Idemo na najveći skup u Srbiji koji se održava trenutno. Idemo da podržimo našeg predsednika, idemo da podržimo Srbiju. Sam idem dobrovoljno i svi ovi ljudi su ovde na dobrovoljnoj bazi. Nije bilo pritisaka kao što pišu i sve je sasvim u redu. Dobar dan, samo da vas pitam, da li vam je to tu spisak? Da li pravite spiskove ljudi koji idu? Ne ovo što gospodin lepi, nego ovo unutra. Da li imate spiskove? Idemo u Beograd, puno imam potrebe zašto idemo u Beograd, idemo na miting. Idemo na podršku predsednika Aleksandra Vučića i ništa više. Hvala vam. Možete da nam se predstavite? Nebojša Lović. Dobar dan. Južne vesti, da li to pravite spiskove putnika koji će ići? Kako ste rekli? Ajde me! Ajde! Ajde smo! Šta, da me gađate? You speak English, maybe? Little. Where are you from? Kosovo. Kosovo. And what are you doing here? You're driving buses to the Belgrade, yeah? No. No? No, no. From Greece. From Greece? Yeah, no. It's here in Greece. Aha, now you're going to Greece. Yeah.
Yeah. I have all people tourists. Aha, uh-huh, to yeah, Greece. Yeah, yeah, yeah. You sure? Okay, yeah, thank you. Autobus iz Prištine, da objasni situacija na Kosovi, autobus iz Prištine. Ajde sad, neko nek objasni, ja sam glup. Ne želim da pričam bilo šta. Ja sam glup, oni pametni nek objasni to. Šta slikaš ovde? Šta ti treba tebe? Javno mesto, te autobus. I? Šta? Šta je problem? Ništa. Ako se branjam pogleda. Zabranjam za mene. Dajte. Šta? A ne pravimo neke znaju test. Suvišne su reči da bismo potrošili ovoliki novac, ovoliko sredstava za podršku jednom diktatoru. No, ide. U Beograd možda? No, idemo. Na more? U Grčku? Kao što su najavili. A gde idete? Koje je letovalište u pitanju? Ja idem na planinu. Na planinu? Preko Grčku? Na Topolnik. Dobro, a koje letovalište je u pitanju? Perkofori. Perkofori, odlično. A zašto kiša vrn za Perkofori? Dobar dan, je li tu u Beograd? Da, da. Zašto na miting da podržite predsednika ili zašto? Podržamo predsednika, ali ne znam što vas zanimalo. Ma ja sam uvijek za, ja sam išla dok sam bila zdrava, ja sam uvijek. Ja sam svaki put išla, čim čujem da neko organizuje, ja sam jedan ili najdnja. Obavezno idem.